Puja bijema sustava. Puje bote. Puši kurac plavi, čupavi ba. Skinkačke šta, tičko. Stripko. Šta skinkačke, stav sebi kačket, vidi na šta ličiš retarde jedan. O sad da dođemo. Sreća pa je taj fini momak pored tebe. Ja. Sreća. Ne, ti izbrzi. Sreća, pa sreća. Pa ti pored njega. Pa sreća. A ja uživ, ja ovako ne vrijeđam, ja uživo vrijeđam. Tako je. Znaš? Pa ajde dođu uživo da čujem, evo. To mene sad 26. Uuu, joj, dođu, gotovo. Dođu, brate moj. Neće on doći, ran. Dođu. S tim spavat, pičko jedno. S tobom. Pa znam. Eto. Pičko. Znači, ljudi, bit će svašta. Aro, me lutka moja, ba, vidi mi ga. Jesi lutko moja. Što se družiš takvim bolam? Ej, aj nemoj tako govor za mene. Ti mene malo voliš, malo me ne voliš. A ja tebe volim lutko, neću, ba, ili ja je boj brat, ba. Ili ja je lutka voli moja. Voli ga na streamu. Ba, jebe na streamu, na streamu me voliš. A uživo kad dođem, kao ne znam. Udari ti, pokaži kako. To je moj brat. Jebem te usta. U mene je 100 stabila. U nas se ljuljaju 3 monta. U nas se sve klima. A vi slušalica, jebem te usta. Kako su stavili slušalice? Ne može drugačije, ne mogu dvoje slušalice. Otkad ste tu još nešto, veš kakav. Braća, gdje bi recite, će pucat CS-a kasnije. Hoćemo, brate moj. Eto, pucamo, možemo poplisti. Oko 2-3. A ja, tako je. Dokad stamaru? Do utorka. Vr, brate moj. Onaj, pratim story, Arome, vidim. Ma ja malo. Kara, opasno malo. Aj, ilkane, brate. Jevajku si onu opcu obidio sam. A, naš kako je. Ljube! Nije dobro. Nije dobro. Lud. Ne, vidiš kameru, moraš vidjeti. Viš koliko smo spali sad kad si udario. Misliš. Arome. Molim, brate moj. Jeste pokvarili, vidio sam neki flaši ovo ono kod tebe. Pokvarili me, brate moj, ali ne mogu me pokvariti. Oni sam stavljaju flaše, ali ja ništa to ne konzumiram. Lutka moja, to je to, ljudi moja. To je to. Gledaj. Kad ti tamo, brate, krenut? Beograd. Pa petak kad će krenut? Vi kom tamo, u četvrtak? Lutka, brate. Ja, od kada je smještaj, od petka? Od petka je smještaj, ja, do ponedjeljka. Pa šta ću, brate moj, koktel u četvrtak, gleda. Pa ne znam, 3 po sata. Ma, je li sve u redu s autom? Kako 3 po sata? Je. Šoć. Vidi, lutke moje, a romće, nugatiće, a? Idi seri, nugatiće. Ovo ne mere ovako, ba ja joj, brate, kaba. Jutro smo gledali onaj klip. Koji, brate? Jede kaba. Za onaj, za viceve kad si priđu. Jesi joj malo, ba, brata. Bratva, kraj. Kaže na maturi, popio 9 kola. To nismo čuli. To nismo vidli. Mi to, brat, nismo vidli, ja ne znam o čem ti pričaš. Pa lako malo da te šta? Dobar si, brate moj. A što ti meni uvijek kopiraš, uživam, grliš, ljubiš, valjiš? Gdješ, ba, kad se okupa, samo se glas promijeni, ja ne znam zbog čega. Ja se rijetko tako okupam, brate, a odno kad se okupam, drugi čovjek. Je lijepo topla ruga, jeste, ne? Koga? Je lijepo toplo, jeste. Toplo, brate, u njih ovdje ima vruće vode, u nas u Bosni nema. A zato i ti tam, brate, no. Ljepota. Svjež si mi, brate, svjež, majke. Šta jeste naš kvar da obojica možete igrati, ili ja? Jesmo. Ja. Vrh, boga. Ima on svoj kompjuter, ja svoj. Vidio sam ping te nešto zezar, jel? Pa sad je bolji. Sad je bolji. Ajde, dobro je. Ja. Kucat ćemo onda. Čemo igrati? Hoćemo, brate. Može, brate, moj. Ja ću još malo ovo provrce tamo vam, pa ću ja... Može, brate. Može, hajde, uživaj, bruda. Ćao, hajde, čao.